pitanje. Ti ideš na treniranje. Molim te, ja ću sada legnem, ali... Da probudim kad se vrati. Ako ne budem zaspala, da vidim samo ako ona je čeda, da me probudiš. Okay. Bože, ne. Ona je drugi. Da, da, ako ona je drugi. A, vidi, svakako idete samo vas tri, ali tako, ti, Pavčica i ova. Vjerovatno će imati vremena za mene, iako ne, da razumiješ šta. Nisam ni sa kim, ja ni sa kim ne pričam, što znaš, volim u sebi nekako takva. Eto ti to ja kažem, nisi Mićom ni sa kim, takva sam, šta da radim. To s Matorom su najbliža, pa ni s njom ne pričam. Jesi izgubila samu sebe? Pa jesam kad sam razmišljala o tome, sad više ne, jer sam raščistila skoro sve, nisam sve, ali većinu jesam. Šta da radim, nekako u svojoj glavi to rješavam. Dobro, naravno ti si vidjela, sve ste vidjeli. Jel znaš mene kako sam kad ja sam negdje, znači da sluneš što dešava. Da, da. Šta ću? To je ta fajta. Šta ću? Šta ću? Šta ću? Ja ću ga. Ajde, gura. Hoću. Biće se okej. Prvo budući tako ovaj drugi. Zaboravim. Ma može i ako je četak, zašto samo vas i tri. Stići će mene da završi. Aj, please. Hvala ti. Ne bavi se, ima ko čete. Jo, moramo samo slušati. Što samo ti treba. Kako da čekamo tu pizzu? Za jednu devojku zvariš. Bila je pod kupovina sreća. Šta još? Šta još, brate, kupovina sreća? Ne znam šta je na sreću. Preskače preko mogu bezbeđenja. Ne znam da li je bila drogirana ili pije. Kuhin je to. Normalna, bila je mi! Može to bolje, samo sam malo tanio glasno. Hoćete da jedete? Hoćete pišu? Sad mogu još jedan god pijeći. Ne znam, češće u kreaciji koje ne znam, hoćete da jeste i pijeći. Indeksom. Indeksom.
Patro. Patro.